Možda izgleda šašavo, ali ovo je najbolji način da se deci zainteresovanoj za volontiranje u Crvenom krstu objasni šta su to diskriminacija, netolerancija, stigmatizacija i druge loše pojave kojima se ugrožavaju ljudska prava manjinskih grupa i siromašnih. Već oprobani volonteri uvodili su učesnike seminara u svet pravih vrednosti, a jedna od njih, Vladanka Mihajlović, objašnjava da su takvi seminari deo redovne obuke. Tema je promocija humanih vrednosti, odnosno PHV, koji se realizuje kroz vršnjačku edukaciju i interaktivnu komunikaciju. Zapravo seminar obuhvata neke module kroz koje mi treba da uputimo naše volontere, odnosno sve one zainteresovane koji su bili slobodni da nam se pridruže. Dakle, ovaj seminar se organizuje svake godine otprilike u ovo vreme. I znači osnovni cilj nam je da se podigne nivo svesti omladine i dece školskog uzrasta o toleranciji, o diskriminaciji, stigmatizaciji, o nenasilnom rešavanju konflikata, zatim koja su dečija prava i na kraju o prevenciji cyberbullyinga, odnosno o internet nasilju. Interesovanje za učešće u projektu promocije humanih vrednosti raste. Možemo da se pohvalimo da interesovanje raste, znači iz godine u godinu je veće. Recimo u toku ovog seminara već smo dobili neke nove članove, tako da se time možemo pohvaliti. I tu postoje različite radionice kroz koje mi zajedno se edukujemo. Najzanimljivija radionica bi recimo mogla da bude nešto o diskriminaciji, o nenasilnom rešavanju konflikata. Svi su dobrodošli i nama je znači jedini i osnovni cilj da sklonimo decu sa ulice, da im ukažemo na sve teškoće i negativnosti koje vrebaju sa interneta. U projektu učestvuju deca školskog uzrasta, ali on je otvoren i za studente i starije građane, zainteresovane za humanitarni rad i za učešće u stvaranju nove društvene atmosfere u kojoj će se netolerancija, diskriminacija i ostala zla dešavati samo na nivou statističke greške.